Cazzo. Šišao sam se. To su novosti. Jeste spremni da vidite? Nemojte da se smijete. Gle. Gle. Gle, gle pičke, gle pičke jedne raspale smiju se. Govna. Ču se zašteknem kad sam vidio ovog Fikreta u chatu. Kaže, tišina, šta se smijete, ja malo vas zašteknem. Fikrete, malo fad umrem zbog tebe. Smeju mi se što nisu tako lepi, pa da. Gledajte i ovo. Brat ne ide u Istanbul, gledaj kosa, brat. Gledaj kosa. Brat ne ide u Istanbul, ne vidite vi ovo? Brat, ne, brat ide u Istanbul samo u shopping, razumeš? Ha, nema presed, nikakav, ništa, ha, reši bre. U svakom slučaju, mnogo mi je lepo, zato što... duga kosa mi mnogo smeta, brat, ide mi na kurac više. Majke mi. Zato što... Jedino što je ono, zato što ustanem ujutru, ko kurac mi frizura, ne mogu da očešljam, ne mogu ništa da je sredim najnormalnije, mora da koristiš neke proizvode za kosu što ti propaste kosu. I onda, brate, šta mi znači duga kosa? Ništa. Uvijek ću ovako, ovako mi do jaja. Gospodju, šta? Nemojte... Gospođo Brnabić, kad će biti završen put Šabac-Loznica? Džonika, jedi govna. Veliki pozdrav za tebe.